stream sad Good Games. Ljudi, ajmo samo 100 lajkova bacite. Ajmo ljudi, baci nešto tamo su cijeli podijel. Čekaj, stani sistemi, vrgi da živali da dalje. Molim zemljače, uđi u zmaja, čekaj stani, uđi u zmaja, čekaj stani plako, dobro veče. Kasi zemljače, kasi, što kasiš i tako dalje. Ljudi, bacite like, ljudi. 200 ljudi na streamu, bacite like, molim vas, ako nije problem. Čekaj, neću papu čuje. Sicilijansko obrna varijanta, uđiš, uđiš u zmaja, čekaj stani plako je. Čekaj, prijatelji, plako, gdje si Bajević, kasiš, moram platiš pivo je. Bajević plaće pivo, tako da koje te. Neki koji bi, Botez bi odvio na more, pa sve 4, 3, 5, koliko ih već ima je. Jeli prijatelju, koliko već ima te Botezije, pa sve bih odio na more, što ne vi. Ide like. Ljudi, bacite like, bacite like, jel sam rođen da ću na stream da ih brže bolje, kažem, moram ono, et. Ko je to rekao, zašto je rekao, čekaj se mi plako, et. Malo da popričam, ću ti ne pijem ništa, znam je, pozdrav, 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 pozdrav. Ko je pozdrav, zašto pozdrav, čekaj se mi brže bolje, čekaj se mi plako, et. Dođi mi goti, et. Dođi mi goti, goti ko je goti, čim se bavite goti, ljudi, čim se bavite goti. Dobro, imaš pravo, imaš prijatelju, pravo, et. Imaš prijatelju pravo, znaš kako ćemo ti da rešimo u poziciju, ti tamo ja vamo, et. Lubenica, dušak i Boteza Mare, ko je teđe? Koji taj, čekaj ste ljudi, polako je. Odakle vi ljudi znate za Botezijat? Čime se bave te Botezijat? Čekaj ti ljudi, polako uči da matiramo ovdje, čekaj ste ne polako je. Sljedeći rođendan, koji teki, čime se bave teki je? Dene, sve su lepe, a nisi mogu da zamuriš. Koji žmuri, zašto žmuri? Ko žmuri, prijatelju? Ko je te što žmuri? Čuti, ko je te što žmuri? Ovdje visiš ko lustar, dobro? Sljedeći rođendan, pa koji put sunčan, bolji sljedeći rođendan. Srećan ti rođendan, koji rođendan, koji rođendan? Koji te rođendan? Koji te rođendan? Nema polje. Kad vas ja budem dovatio, et. Ko je te rođen sunčelim vam poljivim kad vas ja budem dovatio je? Prijatelju, hoćeš ti to da batiš u džubre, treba mi za novine. Čekaj ste nije, jete. Ma ne, Dekio je. Ko je Dekio? Odakle ti znaš za Dekija? Odakle ti prijatelju znaš za Dekija? Čime se bavi taj Deki? Odakle ti znaš za Dekija? I tako dalje, čekaj ste mi plako je. Čo ti, sunčelim moderatorsko? Eee, hoće da puca ovde. Prijatelju, ne znam da sam ti pričao. Ne znam da sam ti pričao. Ne znam da sam ti pričao, pratim tu, baci džubre, dobro? Kris krik te, brate, zaleti, zaleti, tako dalje, Kepa Blanka, nisi iz Gornjeg Milanovca, et. A šta će njemu Gornjeg Milanovca, za nije iz Donjeg Milanovca? Prijatelju, tu kad stanem, baciš džubre. Pa, prijatelju, reći ću ti dve stvari. Bolje da se uvatio za trofanu žicu, nego za šah. Good Gamesar je. Valjevo, zemljače, svi za Valjevo. Sve najbolje, slavimo, ovo je divan.